štampe je izašao novi broj časopisa JISA Info Review, a u njemu možete naći održan svetski ECDL forum u Bonu, intervju sa Neil Cross, potpredsednicom Evropske komisije i komesarkom Digitalne agende Evrope. Ministarstvo za informatiku Crne Gore pojačalo napore u digitalnom opismenjavanju svojih građana. Na Bledu održan dvodnevni forum pod imenom Ekonomska budućnost i menadžerski izazovi. Intervju sa predsednicom uprave Zagrebačke berze. Izveštaj sa nedavno održanog Infofesta u Budvi. Časopis JISA Info Review je jedini dvojezični ICT časopis u Srbiji, a ukoliko želite da se pretplatite, posetite adresu www.inforeview.biz.